Žvakaći, bliži se sastanak. U koliko sati dolazite vi u ponedeljak? Da bi ja znao da se organizuju za neki posao. Još par sati, žvakaći. Ništa da vas sačekam ja na aerodrom, pošto sam rešio da sam slobodan, da vas sačekam sa transparentom. Ako imate ručni prtljak, onda možete po liter rakije. To je najvažnije. Cigare, nema veze, ne treba to ništa, samo po liter rakije tu da malo pijemo, da se družimo. Kako si? Dobro? Dobro, familija. Koji je ovo deo Amsterdama? Ovo je Ost deo. Mnogo lep, da. Pa istoč deo Amsterdama. Tu je blizu centar. Ok, super, mirno je, nije loše, ima svakakvih. Čim sam i ja tu. A čekaj, šta ti je ovo ispred? Neka pijaca? To je pijaca, da. Radi svakog dana sam nedelje, ponekad i nedeljom. Pa svašta ima, svašta. Jeftino za socijalu. Mada dolazi Holanđani da jedu njihov patat. Dođu po 20-30 km odavde, to je njima kao nama godišnji odmor. Ozbiljno. Majke, dođu, vidjet će ti sad. Šta je patat, krompir? Krompir, pa da, profri. To je njima glavna hrana i frikadele. Nema ništa. Frikadele, to ti je nešto... Pa nemam pojma kao nalik neke kobasice, ali to ti je najgore meso. Ja sam to jednom jeo u životu pre 23 godine kad sam došao i više nikad. Ovdje možemo kupaće da kupimo. Može da se kupaš, gde da se kupaš u ladnu vodu? Seđe na pomoranča, vidi kakva robica. To cene su... Po 5 evra, brate. Ali čekaj, Gašel, ovo komplet 5 evra ili samo jedna stvar? Ovo sve to, jedno. Zapravo... Jedno 5 evra, brate. A ima toalet papir da se kupi. Nema, samo robica. Nema, mi malo seremo ovde. Da. Košulja što je dobra, brate, za 20. Ali sintetika, a? Jeste sintetika, ovo se uznojiš, ono, upija znoj. Ima belog luka, šapanja, vidi 1 euro, isto kineski. Ovo je jeftinije nego u Srbiji. 1 euro, ja idem sad u Tursku u subotu, a bio sam pre mesec dana, vidiš ti tamo za 1 euro šta je. A čekaj, gde si išao? Što si išao u Tursku, na odmor? Idem na odmor, tako što. Idem u Bodrum i sad idem opet na isto mesto, mnogo dobro. Za 500 eura nedelju dana, avionom sve. I put i smešta? Sve, jedeš 24 sata, piješ kako hoćeš. Jeftinije mi da nego ovde da sedim u Amsterdamu. Čekaj, ovo prodaje platno, a? Da, Marokanac. 5 evra, brate, ovo možemo kupimo, šijemo košulje. Nema mnogo sunca, a? Ne, bilo je ovih dana, bilo mnogo, baš sad nešto slabije, ali slabo. Ovde su većino takve ovako dani. I to može da nađeš tako u decembru, isto ovakav dan, i sad u junu isto. Znači vreme je neočekivano. Mora se navikneš. Svi ono, vidiš biciklu kad pada kiša, nema tu ono, hoću, neću, aj sutra ću, ne. Oblačiš odelo za kišu i, brate, cepaš. Gde god da je. A daj nam neki savjet za saobraćaj i to, biciklisti, mislim koliko... Pa idemo da uzmemo posle bicikla, ko će ti taman tu, evo riba, ajmo će da jedemo jednu haringu. Soljena riba i to. I samo jedemo ovako, na suvarku. Da. Moja keva prvi put, pa ja kad sam prvi put probao, ono, wow, posle toga, brate, po 3-4 dnevno mogu da pojedem. A dobar pija portić. Prima. Ima akciju neku, a? Šta kažete? Ajde, videla vas. Iz televizije od Servije. Je kombo televiziji. Oh, wat leuk. Wilt u uitjes zuur erbij? Ja, graag. Maar wilt u hem apart zetten alsjeblieft? Ja, doe ik apart voor u. Dank u. I kod njih je ovde što koliko god da si star ili nije bitno s kim pričaš, on je uvek poštovanje. Nema tu, da li si ti radnik sa pijace Buvljanka ili si doktor, oni će da ti persiraju što je stvarno super. I da li si mlađi ili stari, nema veze, gde god. Nikakve restorane oni nemaju ovde riblje, da sedneš kao kod nas, da naručiš ribu i to. I u Amsterdamu ne znam da li ima jedan restoran da su Holanđani riblji. Držali su Marokanci i tako nešto, ali nije to kao kod nas, nisu toliko neki gurmani što kažu. Dobro, znači ove dve porcije šta, 10 evra, a? 10 evra. Haringe kao 4 ove. Vidi, imate i ove, ovo su čaplje, šta je flamingo? Ima dosta galebova tu. Da. Ja mislim da su gore negde kod Škotske i kao Holandali iz Škotske, valjda tamo odande ih vade i dovlače, da. Po tome su poznati, ja to stvarno volim, zdravo je ono. Da, i izgleda. Ajde da vidimo haringu. Ajde. Oni uzmu ovako celo, trebao sam jednu da ostavim i celo i onda tako. Odlična haringa. Da. Mnogo usoljena, brate. Nije, odlično se. Super što nema leba.
Oni na Holanđani jedu broće haring. Na primjer, to je kao sandvič. Meni se uopšte to ne sviđa. Sa hlebom, a? Ne. Ja, super je ovo. Evo, I vidiš. zdravo je, bre. Ovo je baš zdravo. Evo ga moj komšija. Django. Alles gut. Hey. Gde si? Klein, Ćao. klein. Klein. Nice to meet you. Yeah, you also. I heard that you will come. Yeah. Ja sam mu rekao da će da dođete. To mi je prvi komšija. And you Juče mu from? bio rođendan. From Serbia. Oh, from Serbia also. Too. Okay. So yesterday was your birthday? Yeah, yesterday. Happy I become birthday. 1 Happy year birthday. old. Yeah. My sisters was there, friends of me, some people. Yeah. Is he a good neighbor? He's a good neighbor, yeah. Sometimes he be crazy, but he's good neighbor. He's long time. How Yeah. does it look like when he is crazy? Then he go fight. Then Really? he go He fight. fights, huh? Naljutio se na mene, ja sam koristio internet, pošto nisam plaćao račune, nisam plaćao račune i nisam mogu da uključim. I ajde koristi njegov i nešto se tako počačkamo i on ode kući i samo što tiče isključim internet i ja izlazim iz sobe i odmah na ulicu i evo ga i on teo da pomene da ga ne nađem kući. Znači je rekao internet, ali prvo sam ga došao, tako sam ja volim da se šalim i da se zove dok me nije provalio i sad zna, policija vodi ga. De Monte Carlo. Ko je pao? Neki ortak, a? Nemam pojma. Pa nema kradu ovdje, vidiš, najvratnije ovaj etos krali i na vatri. Di on ga? Yeah. Valja, njegov drug. Valjaju žuto, belo i tu i evo ga sad ga na vatri. Ovo je malo pre što je bio tu iza nas. Znaju sve, ima i kamera, evo ti gore kamera, gore. Idemo da uzemo bicikli, a hoće da nas pozove ako dođe Michael Jackson. To ti bicikl, a? Evo bicikl, to je njihova standardna oma, tako se zove kao baba, to je njihova tamo. Svi voze ovde, nema problema da li je ženskog ili muškog oblika. Dobra ti je ova torbica, bro. Pa ima neko i ovdje, imaju ove, a ja... Korpe, a? Korpe, aha. A ovo? Pa to se čisto našao na ulicu, pa nekad po nešto... Ukrasno. Prikačim ako treba, jer zakačiš kesu ili nešto. Evo vidite, samo priča. Oni su dobri, pozitivni. Oni... se svađaju? Ne, tako oni samo malo pričaju. Kuki, da. I tu se zakači onaj kao, ne znam kako, konopac i vuče. A što je to? Zato što su Pa uski stepenice? su, da, male stepenice, ne mogu da negdje da vas odvedem, negdje da vidite, ma nema šanse da se dvojica mimo iđu. Majke, to je malo onako usko i... Tu i nameštaj spuštaju, sve, da. Sve, vešmašine, ormare, sve. Turista koliko hoćeš. Mladi, većinom mladi dolaze da se drogiraju. Kanabis legalan? Legalan, da. Hašiš, svega ima. Svega ima koliko hoćeš, to jest ima pravila, ali tako reći ne smiješ da pušiš na ulici, ali dozvoljavaju gledaju kroz prste više zbog turisti. Znači ne, samo možeš tamo gdje si ga kupio ili kući. To i ove pečurke su isto legalne. Do 80. godine je mogo svako da otvori coffee shop koje god hteo. Najviše su tih gazdi, kako da kažem coffee shop hauder, ono što kaže na holandskom, su Marokanci, neki Turčin, Crnci, par njih. Ima ih, otprilike sad je ostalo oko 180 komadu u Amsterdamu. Bilo je 250, ali kako se zakon menjao, kako je sve to išlo, su blizu škole, na primjer 150 metara, 200, pa su 300 i onda su zatvarani. To su kladionice kod nas, da. Tako, to i treba da se... A čekaj, priča si nam to da se ne zna kao to oni prodaju, a ne zna se odakle stiže roba. Pa ne zna se. A ne, ovdje oni proizvode tu travu, imaš tih ilegalnih, kako se kaže, kvekeraja. Ovdje sad. Plantažica. Pa tih plantažica, da. Mada to opet i ljudi koji imaju te coffee shopovi jer su tu milioni u pitanju. Ovdje je dobro što te sve imaš na televizoru, brate, sve ti pokažeš. Evo ti, ovo su ovi, ovo, deci, sve znači otvoreno, pa ti onda gledaj da li ćeš i šta ćeš da koristiš i kako i šta. Da. A Holanđani praktično i ne konzumiraju. Pa oni kao klinci, kao mladi, oni probaju, tako reći 99% Holanđana je probalo bar nešto. Sad koji broj koristi i dalje, to je, se ne zna, ali vikendom ili tako nekim praznicima, Nova godina, Kraljev dan i to svi većinom koriste. I stari, i mladi, i advokati, doktori, belo, ja pričamo o belo. Oni vole čim malo, oni u januaru, u februaru kad izađe sunce, malo oni odmah na terasu. Željni sunce. Malo ima sunčanih. Malo.
Jel piješ vitamin D, brat? Pijem kad odem u Tursku rakiju. Ne pijem. Happy birthday to you. Ovo je prirodno, luda. Ali dobro, nisu toliko agresivni, koliko god je lud. Nema agresije. Nema, stvarno. To smo i u Češkoj vidjeli, kao sve, ali nema. Ne, retko ko znaš. Jedino ti ovde što praviš. Ne. Ne broj, ne. Pre sam bio show sam radio sad, ne. Kako je došao do toga da živiš ovde? Kako si otišao iz Srbije? Mislim, jel si otišao kao da vidiš ili s namerom da ostaneš? Kako je? S namerom da ostanem, ali dole sam isto pravio problema, već su mi braća bila ovde. I Keva, moja mama, kaže, idi tamo, ajde, da ne možemo više ovde s tobom. I ja kažem to ponekad, rekao, ti si rekla da idem. Ma ne, nisam ja to tako mislila, ono. A i bolje što smo ovde nego dole, šta bi dole radili? A čekaj, ovo je neki ninja park, a? Pa da. Šta ti ovi volani gore? Ne znam, kači se tu. Ali nemaš opravo. Jeli, Gašo, kako se ovo radi, šta? Moguće radi. Nije loše, brate. Nikad se nisam na to kačio. Malo te iscine tamo. Ojo, stare kosti. A dobro, brate, 2,5. Dva su. Ne ulaziš u ovaj Ja neću da Mojo, probam. tu ovde... Nije to Nije moj sport, nije to moj sport. Marka Žvaka kod Gaše u Amsterdamu, brate, došla da se napije vode. Lekker vrij vandaag? Ja, jij? Ja. Is een vriend uit Servië. Ze maken een documentaire over je. Documentaire. Yes, documentary with Gaše. De Kemel, de criminaal document. Ik je laten. Ej, može. Yes. On je bio u Srbiju, kod nas dole. Vodili ste ga, Da, moj burazer ga vodio, to je burazerov drug. I? Dobro, oduševio se super. Bio da popravlja zube, oni kad su vidjeli zube, oni kad sve beli, skoro nije ni bilo ništa da se popravi. Ali imaju jake zube, crnci. Čačkaju se neke travke, neke štapiće, ne znam šta je. Sada sam ja pošao i on ne bi stao uopšte. Ne bi, a? Ne. Ja da sam na pola, on ide i on. I on ide u tebe, nema. To je zato što su preugnjetavani, gađeni, razumeš, kao robovi. I neće više da znaš, 217 € plaćam osiguranje. Zdravstveno mesečno. Ali pokriveno, mogu da plaćam 130, 140, to je onaj kao bazis. A ja plaćam zbog ove kronove bolesti, zbog nekih stvari. Imaš kronovu bolest? Kronovu bolest, već 15 godina. Ali dobro, hvala Bogu, sad miruje, nemam nikakvih problema. Ali pazi šta jedeš. Ne. Stres, sve to zbog stresa. Razumiješ, ako se ne stresiraš, dobro je. Pune se. Na svakih čošak imaš te punjače i to. Dosta voze elektriku, a? Da. Tesla je mnogo isto vozi, Tesla. Ima ovde nema problema, svi smo ono kao jedni. I Bosanci, i Hrvati, i Srbi, znači uopšte nema nikakve problema, družimo se. Pa ovde su, kad su dolazili su obrazovani i narkomani. I to su došle ekipe, na primjer, iz Negotina, celo društvo, iz Pule ima dosta koji su isto tako, celo društvo, Novog Sada. Mada procentualno gledajući i Salaša ima najviše. Nas ima preko 17, 18, tako. A malo sela, da. Ovo je biciklistička radnja. Bila nekad mog burazera, sad je s jednog Holandžanima i tako. 250 € su ovi gradski bicikli. Ovo su ih oni nešto malo namunjuli. Da, oni super i su, prodaju, brate. brate. Ovo nema greške, ovo nestaje. Ali nemaju ponike, brate, rogove nemaju. Možda ima negdje, a? Možda ima, znaće Gaša, brate. Gaša i Salaša. Žena je ključ zaboravila i sada smo mi dužni da joj isečemo taj lok. Da bi mogla da kupi kod nas drugi lok i da nastavi da vozi, tako da to je jedina opcija, jedino rešenje. Staat de post op? Is goed. Kako ideš, Šaponja? Pa da, brate, nema košnica na volanu. Moram da se naviknem. Damo kontra. Da duvaš, ne treba ti košice. A drndaju mobilni dok voze, a? Sad su počeli da naplaćuju 95 € ako te hvate mobil. Evo, stavi ruku. Stavi ruku levo. Evo je, Amstel. Ono je tamo Amstel hotel. Kažu da je najbolji na svetu, ja sad ne znam da vam kažem po čemu. Ovo je
novi deo ovog grada. Ovo je Amsterdam na vodi, ono levo, a? Da, tako nešto. On je ceo na vodi. I ovdje ljudi žive, vidi, po ovim brodovima. Gaša ide na crveno, Šapanja, si provalio, bre. Ne poštuje ove saobraćajne propise. Ja. U boju. Neki tajlandski restoran. Najvažnije je da imamo bicikle, brate. Da, imamo bicikle, to je ključno. Kakav je taj leđen, šta? Super je. Super, a? Ljuto je baš koliko treba i ono, hari, koliko ste mrste za povrć. Pirinač, znači laka hrana. Šta si ti uzeo, brate? Piletinu u đumbiru i belom luku. Piletina nekako zgužvanija od naše. Nije dobro. Mnogo više biciklista nego kola i pešaka zajedno. A regularna neka ulica u gradu, a? Kad cenu. Nekako su ove njihove bicikle ko kočije. Nekako i nije toliko bicikl, nego je kočija i voz. Ma ne znam da li provaljuješ, ali kao da se sve vreme održava kritična masa. Ovo je na dnevnom nivou kritična masa. Znači bi i Bukvić bio zadovoljan. Dođi da te ne pogazi neko. Rekao je Gaša, desno, držite desnu stranu i polako. Nema trotineta, to je dobro. Da, nema uopšte trotineta, ali ima puno ovih punilica za struju. Ovaj se puni, recimo. Jel ovaj na struju? Nemam predstavu. Evo viš mora mimo ilazi se, on čeka turiste u pedalini. Ma ideš, bre. Kapiraš. Oni imaju prvenstvo prolaza. Turisti imaju, ili ko prvi džeo? Turisti imaju prednost, izgleda. Pedalina klasična, i kako su je namunjili ko formu. Vidi kako brzo vrte, a? Sad će ti izađu tamo. I tako ceo dan smo mi ovde, vrati. Na mostu, samo gledamo. Nas zanima ovaj saobraćaj ovako, ovog nema toliko u Beogradu. Eno ga, onaj ti izlazi tamo. Jesi kralj što si mi javio. Ovde smo samo na ovoj poziciji smo proveli dan i po. Ima ova dva stubića i mora da ga protera tuda. On ga tera, man. Jede bananu, eno vidimo. U ruci. On zna posao čovjek. To je to za danas, a? Za danas, da. Ali ima dosta ovako ovih krševa, tako tu što je ostalo. Uvatila se paučina. Da, i evo onda je ona crvena što da. nam je neko pričao. Kao, to je taj datum kad ga oni nose odavde. A prvo su im zalepili da znaju da će da ih nose. Znači ovog, čekaj, ne, 15. jun, tad je zalepljeno, tad je a nose primećen. ga 30. juna ga nose, ako gazda. Pa šta misliš, hoće gazda da dođe po njega? Inače, kod nas u hostelu, to nismo snimali, nema otvaranja prozora. I samo se otvara neki zadnji, neki gornji onaj... Da, i obezbeđenje ne da se otvori prozor. I malo je zagušljivo i onda nam je rekao, ne može to kao... Kaže, iskaču. Zato što je... Da se najedu, ko zna čega, pa iskaču. Grad bluda. I kao onda ne mogu da se otvaraju. A on ima mjuzu ovde. Da. Naši drugari. Zabranjeno je piti alkohol na javnim mjestima. 100 eura ti je kazna. Nema više alkohola, nema više ni da pušiš travu. Evo ti coffee shop, pa puši tamo. To je Amsterdam. Mijenja se čitav svijet, pa i Amsterdam. Vidimo, svi piju na ulici i... Pa dobro, dođe ti, ima kontrola specijalna i 100 eura ti naplati kaznu i ideš dalje. Koliko si ti već ovde i šta se sve izmenjalo od kako si ovde? Dugo. Je li ide na bolje ili na gore? Pa naravno ide na gore, kako može na bolje. Vidiš da čitav svijet propada. Evo ga, Šapanja. U akciji vađenja činije. Pala je činija u kanal. Evo ga, brat, Šapanja izvadi. Šta se desilo, Šapanja? Ništa, vetar je opalio tanjir u kanal i onda sam ja morao da reagujem. Sad me slikaju kao ja sam lokalac koji vadi činije za malu kindu. Slikaju to, a? Da. Još si voz. Da. A gde si našao to konju? Ovde. Kakva im je voda u kanalu, a? Bolje da ne znam. A što si se izuo? Pa da odmorim, ceo dan vozimo bajseve, turistički. da, bazamo, vrate, malo da diše noga. Gledao sam nekog lika s Fruške gore, da ide bos. Kaže da se farbaju sve fasade na svaki... Stolarije. Stolarije. 5-7 godina. 5-7 godina farba. To sve propada zbog kiše, zbog toga je...
dosta neki ako imaš svoju, na primjer, kuću i te neke pandove, kako ovdje te zovu, dosta i država pomaže pri nekim subsidiji, kako se to ovdje kaže, zbog toga da bi se to bilo u istom stanju i ne sme da se menja ni bez dozvole, ni farba, ni boja, ni ništa. Negde u nekim mestima ima dole po centru gde ne sme ni staklo duplo da se stavlja. Da se ne bi narušavala fasada. Tako je i to da se ovo ono, da li će to neko da vidi, ne, ovde ima tih duplih stakala su stavljali, a na primjer u centru, baš tamo gde su ovi ima 4 tih kanala, krahtova, kako se ovde zovu, znači tamo ne sme da se dira ništa, nijedan šraf, ako se promeni mora da bude originalan, da se vrati isti, tako reći. Čekaj, ovo znači može biciklom, iako je zabranjeno? Biciklo može većinom svuda, da. Zabranjeno je za saobraćaj, ali ima onda dole isto. U kontrasmeru možeš bajiti? Ne, biciklo može skoro svuda. Ja ne znam da li negde ne može da prodiš. Ako baš ne može, ali biciklo može svuda. Prvo ide mačka, pas, biciklista, pešak, žena, pa onda čovjek. Odemo u Trinjači da vam pokažem tu, odmah iza moje kuće, tamo može se pije pivo i prave sveže pivo. Inače svaka vetrenjača pravi nešto drugo, sad nemam auto da vas vozim gde ima njih 7-8. Jedna pravi onaj senf, druga na primjer reže građu, i tako svaka druga ima neku funkciju svoju. Pivo uopšte nije loše. Lagano je ono, klizi. To su mesta gde većinu Holanđani ovako izlaze. Znači, od 7 do 70 godina oni svi i u kafiću i znači nema kod njih tu neka razlika. Muziku istu svi slušaju. Pa više ono njihovo veselo i ceo kafić igra, ceo. Koliko sam video, ovde znači tu nema kod njih mnogo nekih dreka, vika, svađa sa decom. Jedno mu se kaže, znači nisam vidio ono histerisanje da dete kao kod nas pa da moraš da ovo liče da ne, samo se jedno. I još eventualno, znači drugi put to 100% više i da li će opet da ponovi to ne verujem. Možda napravi dete neku drugu grešku, ali stvarno što se toga tiče, sad što su malo oni s neke druge strane, na primjer, neobazljivi što se tiče, prvo i oni Holanđani, možete da ih vidite ujutru, znači istuširaju se i odmah na baj. Dete posle bazena odmah na baj. 17-18 miliona ljudi, 25 miliona bicikala i 30 miliona mačaka. Tako kaže, sad ne znam. Ja mislim da zbog toga što je pre bila stara gradnja, drvo sve i ima dosta miševa. Imate ovdje ispred mog stana da vidite to baš ono što kaže onaj parcovi, 2 kila komad. Idu po parku, možete malo ih vidiš 2 kila. Nisu ni mačke onda, vrate. Pa mačke ih love, šta znaš šta da ja nemam, ja živim u Novogradnji, ali gde je stara gradnja, to je sve ono drvo, one grede i to i to. I ovo je tebi da predstavim, bio je u timu bugarske reprezentacije za mountain bike. Ozbiljno? A kako oni Bugari? Pa vada je Bugari, Pričaj se mi srpski. Da, bio opet. A otkude si? Od Gavro. Gavro? Da. Centralna Bolgarija, stolica na humora tamo. Jeli, a lift radi, a? Sad ću ti pokažem kako radi. Lift radi bez problema. Sorry. It's from the push gun. Sorry. Pomerio sam, poštar je stao ovde, ortakuje rođendan i poštar je stao na pivce, ali neće da priča. Da, ali može da pije, nije frka. Može poštar da pije, a? Da, može poštar, ima mnogo paketa, ali ima vremena i za malo pivce. A ovaj čovjek neki u kolicima nije mogao prođe, on stoji tu mirno u kolicima, šta će da radi? I znači žvakači su pomogli da se reši saobraćajni kolaps u Amsterdamu. Da, brate, poštar je stvari vratio na pivo. I kako poštar vuče kolica, brate? Ali vidiš li da se kod ovih naših svi svraćaju, evo se ide još. Samo ću ovo da pitam ljude iz Srbije i Jugoslavije, da li znaju kada će Jugoslavija ponovo biti zajedno. Da krene klapa, ide! Slovenac kad piće plati, Makedonac dugove vrati, Crnogorac se motike lati, Srbin i Hrvat se počnu braća zvati, a Bosanac sve to shvati.
teško da vidiš nekog Holanđanina pijanog ili, na primjer, da pije pivo za vreme u toku radnog vremena, razumiješ? Teško, a? Može da puše jointe, to 100%, znači svi i svašta drugo. See you, vidimo se, poštare. Čus, bye bye. Ide on, bradiru. To je kao kod nas, u svaku kuću on po jednu rakiju. Ništa, idemo da recikliramo ove stare. Koliko se dobija za flajku? Pa ove za 25 centi, a ove 15. To se A primaju i to sa malo Coca-Cola i sve, a? Pa tako ne primaju, isipat ćemo. Dobra, inače tebi je to kao neki džeparac, jel? Pa nije to džeparac, to su tvoje pare. Ti to platiš kad uzmeš, razumiješ, oni ti naplate kad kupuješ i onda sad hoćeš da baciš tih 25 centi ili tih 15 ako piješ 10 piva dnevno. A jesi šišaš kod Aladina? Ne, ja se sam šišam. Sam se šišaš? Bajke mi. Mogu da vam pokažem život. Sa mašinicom ili? Sa mašinicom, da. Ovdje gdje je hladno, to su skuplji nego normalno da kupiš. Ozbiljno? Skuplje ladno piće? Da, ladno piće skuplje. Znači limenka je evro, brate. 120 dinara malo. Limenka... Nije mnogo skuplje, brate. Pa neke stvari nisu toliko. En dan wegsturen als een winkel komt? Ja, dan wel een app van jou, waarom kom je niet weg? Kad ga Mategale napravi, ja? Šunga, man, bajna. Como? Poland? Polski, yes. brat, polski. What about you? Co robiš? Serbia. Serbia, okej. Co robiš? Pracuję, radi čovjek. Okej, success guys, thank you. Bye bye. Doviđenja. I sada sam ja. Tvoje odmah usisala, brate. Jedna plastika 25 koca. Ovo neće da je prepoznat, sad ćemo da vidimo odaj mine. Ja mislim da ovo nije iz Holandije, nije prodata ovdje, vidite da piše na nekom drugom. Znači to ne prepoznaje. To neće. Sad će da mi izbaci, čekaj mi, i 25 centi za jednu. Ja mislim da i ovu neće da primi, zato što izgleda da je Poljska i to sve nije ni bitno. Ovo je njihova Albert Heijn. Dobro. Ta bi trebalo. Ode! Ovo je isto. Voda. I onda idemo... Neće. Kako bre ovdje neće? Idemo, piše da ima euro oznaku, znači bi moralo da... Vidim, neka fra. Ja, zeker man. Waarom? Euro ima. Ima neki koje vrede 10 centi, neke 15 i 25 centi. Ima ovdje ove šećerne vodice, a? Ima malo, svašta, evo tu. Sada je na... 6 evra je... 6 komada. A 6 komada. 6 komada, 6 euro i još platim... Čekaj, to ćeš sada uzmeš? Pa, kad uzmem? A, Deži, da. Eto bonus. Ovo je moj najbolji drug. My best friend, Marokan. Marokaniš. My best friend. Elina, če! Moj Elina. Hoe is het? Goed, goed. Goed bij jou, toch zijn we. Ik was... Sve Arapi, Srpci i Kinezi. Arabi. Ze zegt van, oh, is Misha. Ik zeg ja. Wil wat jullie drinken? Nee, kom zo. Kom zo. Kom, we gaan een rondje maken. Ja, is goed, ja. Lekker snel. Ja, hier. Ik wou gewoon jou bellen. Ja, toevallig. Bye bye. Evo mi je najbolji pit. Ozbiljno. A decu smeju da voze na skuterima? Ovdje, da, ali mora da ima i ovaj... Kacigu, a? Da, helom što se kaže. Ovo mi je najbolji prijatelj, znači moja braća pa on, brate. Za sve poverenje i sve i on meni kaže, brate, kaže, mi nemamo računa, razumiješ, da li ja njemu dođem par ili on meni, znači uopšte... A čime se on bavi, šta on radi? Pa to moraš njega da pitaš. Još jedna biciklistička. Koga mi ovdje vidimo? Koga vidimo, koga ne vidimo, gdje je Peksa? Pomenuo? Peco! Kolega! Dođi da te uslimimo!
ti si stigao iz Kopenhagena juče. Je, jutros. Šta si bio godišnjica braka, šta? Godišnjica braka sa suprugom, pa bili na vikendu, ono malo putovali. I kakve su impresije kada uporediš sa ovde Holandijom? Totalno uređeno društvo, znači još malo iznad ovih je. Šta, ovo je neuređeno u odnosu na danas? Ne, ali ima razlike, perfektno. Nisam vidio nešto bolje. Prostoralno isto, okej. Ja dolazim iz Negotina, Peca mi je nadimak, tako me možda i svi znaju. Inače, radim ovde u biciklističkoj radnji, u Negotinu sam isto radio dugo, deda je to radio porodičan posao i došao ovde poslom i procvetao tu našu ljubav života, oženio se, radim evo sa njim, posao koji volim i to je te. Sa mnom ne radiš kolega, Ne, zbog situacija u firmi i zbog toga bili smo kolege. Ne znam smo ja i ti nekad zajedno radili, nismo. Pa nismo u šoku. Ali smo bili kolege što se tiče mesta rada. A da nam kažeš razlika u mentalitetu mi i Holanđani? Pa drugi je svet. Ne znam. A i nemam nešto puno kontakta sa njima više od poslovnog, uglavnom sve u našem krugu društva. Žena je kupila iz Kine, pa si. Vi dolazite na posao biciklima i to je? Da, isključivo biciklima, 24/7, sve ti je podređeno. Sve staze, u 99% slučajeva imaš prednost u bilo kom, u krštanju, to je ono. A u odnosu na ove druge evropske gradove nema trotineta ovde toliko? Pa bilo ih u početku, ali mislim da su ih nekako raščistili, ne znam šta će s njima, da li su za biciklističku, da li za put, prebrzi, pretihi, ne znam, malo ih ima. Kolika je recimo dnevna renta za bicikl, jel zavisi od tipa bicikla i to? Ma kod nas je oko 15 eura, ja mislim. Skoro smo poskupili posle 10 godina. Ovo je moj komšija i pozdrav za Salašane i za Tete Ruži i Čikavišu, ne se sekirate, evo ga Deki. Tu sam i ja, mamo. Abe, bratko, evo ga. Kaži, od kada si? Where are you from? Lebanon. Lebanon. And you? Serbia. Serbia? Yeah. Ukrala mi srce Gordana. You know the song? Yeah, come on, ajde. Ukrala mi srce Gordana. Ajde, već. I don't remember the rest. How do you know the song? I'm a sound engineer, so I was once recording somebody who came from Serbia and he was recording and I don't understand, but he repeated it like 20 times. U Holandiji čak ima jedan ceo deo zemlje koji je izvučen iz mora, Flevoland. I to je teritorija, ajde kažemo, veličine Beograda, ako ne i veća, koja je napravljena u poslednjih 50 godina. Holanđani su jako dobri u reklamaciji zemlje. Mi se sad nalazimo u pokrajini Flevoland, koja pre 80 godina nije postojala. Znači, sve ovo što vidite gde ovo sad... Sve je bilo pod vodom, pod morem koje je tamo, dole. Oni su 40. godina 20. veka krenuli da ovo isušuju. Da isušuju i isušivalo se 30 godina i 70. godina prošlog veka se prvi čovjek uselio u neki od ovih gradova. Znači ovo je sve 5 metara ispod nivoa mora. Sve je isušeno, ostavljeni su neki kanali, ovde možete da vidite koja je razlika između nivoa mora, da kažemo, i ovoga sve što je dole. Flavolanda. Znači ovde kad bi neko bušio nasip, došli bi za 3 minuta i odmah bi ga sankcionisali. Tamo dole u daljini preko puta Amsterdam, ovde smo sad prošli jedan predeo koji je ostavljen da bude nacionalni park. Park prirode, za životinje, ljudima je zabranjen ulaz, znači jako se vodi računa o planiranju grada, zemlje. I oni su kao prva ta pokrajina koja ne koristi gas, valjda uopšte. Uopšte ne koriste gas. Greju toplu vodu na solare, imaju vetrenjače. To vam dođe malo uz obalu severnije od Amsterdama. Ovo je sve nekad bilo pod morem. Ovo vamo. Da, sad je tu nacionalni park gde ekipa dolazi da gleda ptice i tako, a mi nismo od te ekipe, nas više zanima to fenomenološki kako je urađeno. Da je ovde viši nivo, a da je dole a da je ovamo niži nivo, ali ovo i dalje tamo nije okean, to je u stvari taj deo okeana preprečen nekim branama i u njega ispumpavaju višak vode ako se slučajno pojavi u ovom delu. Zbog pljuskova i tako. This is a little farm store. It's opened 24/7. It's very easy. You can buy day and night the products we sell here. First, it is our own product from the farm.
The farm is from my brother and his wife, so it's not my farm. They have corn, they have potatoes, sugar beets, wheat, onions, and they have stables with chickens. Better Life 1 star, so they grow a little bit slower, they have more place, no antibiotic. And we sell a part of that meat here and to other restaurants who like the products from this area. The chicken is frozen, so this is the automat. And you can put some coins in, and then it's running, and then it falls down, and you can pick it here, and you go home and eat a very good chicken. So it is like like a small market of that farm. It's like a small market. There's no one here who help you. Only when you have problems you can call us. It's working very good because it's day and night, so it's always open. Pa moramo da uzmemo neki sokić samo da vidimo. Na hranomatu. Dobro, ali daj da uzmemo i sir neki, da ne bude, znaš. Uzmi ovaj. Evo ovaj Jon Blengan. Evo, otvara se za sokić. To smo kupili. Da. I evo ga sirić. I sirko. I mi možemo lagano da sednemo negde, da pojedemo nešto i popijemo. Da li provađaš da ovde visi ranac, brate? Na zastavi, tamo na vrhu, da. Ranac, da. Kao neka torba. Dobro. To je običaj kad neko završi školu, okači se kao ranac. Lokalci imaju čamce i onda kad je kiša napune im se vodom ako ne stave tendu preko i ove. I onda moraju stalno to da prazne tu vodu. A ima i zanimljivih imena kako se zovu čamci i to. Aha, ima, a? Ima, da, nekih skroz ne... Uopšte ne zvuče kao na holandskom. Da. Misliš da bi ovaj otišao u Memićima, brzo? Da, u Memićima bi otišao za 400 kema. Ne bi ja ovo dao ispod Soma kema, brate. Soma, a? Da. S pričom holandski oriđiđi. Neće men kiša u čamac, a? Tulumba je ispod mostića. Tamo je parkirao, a? Da. A ko je Tulumba? Pa, ne znam ko je Tulumba, ali respekt za Tulumbu, a ne bi me čudilo da je sa naših preostora. Gde je parkirao ortak Tulumbu, svaka mu čast, znate. A ovi nek vade vodu kad padne kiša. A Tulumba cvrc, brate, on odmah u plovidbu.